pa da, ovako ćemo. Znači, ako Ipswich pobedi, a Galatasaray izgubi, pa onda Dnjepropetrovsk preda meč, a Alanija da go iz kornera, evo ga, to meni 5 miliona. Molim, lepo. Halo. A što zovete telefonom kad možete da izađete iz sobe? Oj, dobro, znam, mama, da je bila oluja. Dobro, niste mi mama, nego ste mi tašta. Sve jedno, znam da je bila oluja, znam da prokišnjava, znam da vam je kisla glava. Sve znam. To sam vjerojatno crep prevrnuo. Iću gore, popeću se, pa ću vidjeti. Dobro, evo, odmah idem. Idemo odmah. Nemojte zvati vašu čerku i da je remetite u svom miru solfeđa. Idemo odmah. Idem ti. I da tašta baci kašiku. E, tako. A, dobro. Gde ćete mesto? Idem, sine, na krov da završim s ovim. Šta je s ovim? Šta je tako? Nervozno. Pa ne znam, kaže, idem na krov da završim s ovim. Šta da završim? Pa nemam pojma, ponaša se jako čudno. Ni burek ni uzem. Ni burek? Opet ću. Pa to je gotovo. Šta je gotovo? Pa, Hranislav nije uzeo burek i ide na krov da završi to. Pa. Sve je jasno. Šta je jasno? Ide da se ubije. Mikice! Stani. Samoubice uvek povlače sa sobom i one koji hoće da im pomogu. Ako samoubice viče tvoje ime, znači da si ti na njegovom spisku. Ne idi. Majstore! Mikice! Daj čekić! On će da se ubije, a čekić je za tebe. Pa nemojte mene, majstore! Hoće da te uvuče kao Sherlock Moriarty. Hop! Skoči na njega. Moriarty polomi vrat. Sherlock, ko nov? Izađi iz provalje. Kad neko reši da se ubije, tu pomoći nema. A šta je? Ko hoće da se ubije? Hranislav. Jel? Ajde ga gore, ajde da mu pomognemo. Slušaj, Hranislave, daj, ajde, ako je zbog onog pasata, evo ne moraš to da radiš. Pa ne moraš zbog toga da skačeš. A nije zbog pasata. Ja sam pasat juče rešao. Bija katastrofa, čoveč. Htio sam se ubijem, pa ja ne znam. Dakle, i ti si suicidan lik. Pa da, oni se privlače. Samo ubice se privlače. Pa da, to je davno dokazao doktor Brković u svojoj knjizi. Samo ubice se privlače. U izdanju Veselin Masleša, Sarajevo, godina 1978. Sjajna knjiga. Jeste li čitali? Nisam, ali sam gledao istoimeni film. Samo da vam kažem, film je mnogo bolji od knjige. Bravo, bravo! 1000 puta sam to rekao. Film je daleko bolji od knjige. Ja više ne vidim dobro. Je li? I lakše mi je da gledam film 2 sata nego da čitam knjigu 2 meseca. Ubi me katarakte. Ništa ne vidim. Kad dođe vreme, 5:05, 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
Dođi mi da se ubi. E, evo ga, oprostite, sad molim vas što ja privatizujem ovu situaciju uoči ovog samoubistva, ali imam ovu fantastičnu tinkturu, to je na bazi bokvica i to je protiv katarakta i svih vidova, ovako da kažem, kuri i hoće uopšte. Pa divno, to mi treba. Da, evo, izvolite, 1000 dinara, ako ste... Alergičan sam na bokvicu. Šapete, jesi dole? Ti da me slušaš. Da si sad odmah sišao dole, ali onako kako si se i popeo. Pa dolazi mi čoveče kontingent vozila iz Alžira, imat ćeš posla koliko hoćeš. Ne govorite mu, to skočit će on. Kad čuje koliko ga posla čeka. Ko je pozvao hitnu pomoć? Ja sam pozvao i hitnu pomoć, i policiju, i vatrogasce, i Kaću sam zvao. Sad će psiholog da dođe da razgovara sa samoubicom. Nino.
Ajmo malo mesta, momci, gde sam ubica? Na krovu. A u kom svojstvu ste vi ovde? Vidiš valjda uniformu, deda, pregovarač za sam ubica. Aha, šta, nisu imali nikog stručnijeg? Nema niko stručnijeg, na kolektivnom godišnjem odmoru su svi ulazi, pa su mene sa najdužim stažom pozvali. Ima neko nešto protiv? Ne, ne. Imate bolje rešenje, šta? Ne, ne. Čekaj da. Izvinite, samo muzika. Ništa. Hranislave! Hranislave, pičko jedna! Slušaj me sad, dobro, nemoj da me zajebeš! Ako me zajebeš, ne mogu da se pokažem tamo gore pred postavljenima u lazi, ako skočiš, još ću ja da ti polomim obe noge kad skočiš, ako ih ti prethodno ne sloviš. Jel ti jasno? Skoči, Hrani! Ubij se! Obrnuta psihologija. Izvim te, muzika. A? Ljubiša Sine, gde je on? Gore. Aha. Dobro. Hranislave, slušaj me sad šta ti govorim. Nemoj se slučajno da si mi skočio u ruže. Ostavite, megafon. Ne u ruže, Hranislave, ne u ruže, skoči u smokvu, u beton, gde god hoćeš, samo nemoj u ruže, zato što ako skočiš u ruže, ja ću da te ubijem ako mi skočiš u ruže, si me čuo? Ko skače? Hranislav, majstor. Nema hrabrosti da živi. No, Hranislave... Ljudi, nije ništa! Hranislave, daj molim te, jednom se samoubijaj kad ja nemam čas solfeđa. I nemoj stalno da se samoubijaš kad ja imam čas solfeđa, molim te. E, izvoli, Ljubiša, sine, lepo izgledaš dušu. Hvala, hvala, sneće. Nemaš muda! Nikad, čovek! Od tebe! Šta je bre vama, ljudi, biste normalni, kakvo samoubijanje bre, šta je? Išao sam gore da popravim crep na krovu da njenoj mamici ne kisne glava. I nema, ovde ne može niko da se samoubije da se ja ne pitam, bre, jasno to? Šta ti mene gledaš? Šta gledaš bre, konjeno jedna? Jel ti ne čuješ kada ja zovem od Ozgo za Čekić? Pa mislio sam da... Šta si mislio? Majstore, ako mi ne uradite ono moje, ja ću da skočim. Bajno. Ajde, eto vidiš, a ja lepo sve danas, lepo isplanirao, rekao, ajde, prvo ću krov, pa ću posle ono panetovo. Lesite. Ali ne vredi, kad neki ljudi jednostavno nemaju strpljenja. Ajde, Terek. Sad ću ja da uključim sirenu i da stignemo sve da... Jel mogu ja sa vam, do oftalmologa? Ubi me prostata, katarakta. Deda, imam za tebe safetove kapi za kataraktu i kurije oči na noge ima da pogledaš. Ajde, ulazi sam, ulazi tu, ajde zbog pacijenta požuri! Ajde, ajde, ajde! Bane, kakvo neiskustvo u samoubistvu. Strašno. Moji mladi pojma nemaju. Ako je visina nedovoljna, može doći do trajnog invaliditeta, ali ne i do smrtnog ishoda. Samo skok na glavu garantuje. Ja sam planirao, mislim, ako budem imao potrebu da, jel? Ali nemam suicidnih misli, ne. Dva, tri puta na dan i, mislim, što je subotički standard, jel? Subotica, samoubica. Treba menjati ili tablicu ili grad. Samo što je standard Osijek imao standard. Pravio moto kultivator. Pa ne ti, takvi kultivatori se više ne prave. Ja sam vozio moto kultivator dok mi trajno nisu oduzeli dozvolu. Autobus me nije video. Kakvi stanica? 20 godina nisam išao na stanicu. Daj, nađi neku stanicu, nešto lepo, narodno, veselo, nešto, nemoj ove novokomponovane. Bane, garant sluša, ova novokomponovana stranja, a Bane? Ljubiša, lazi me da skočim na glavu, Ljubiša! Idemo pravo u Dunav, Bane, pravo u Dunav.